Na odeljenju ortopedije opšte bolnice Pirot trenutno su 23 pacijenta, među njima i 76-godišnja Darka Ivković iz sela Štrbovac, koju su pre nekoliko dana zbog toga što je bila potrebna hitna lekarska pomoć zbog povrede kuka, usled nepristupačnosti terena zbog velikih snežnih nanosa, iz sela evakuisali pripadnici Niške ispostave Gorske službe spasavanja. I tako me uprtili da ne mogu da mrdne i noge i sve, i sve me kaže, ništa se ne brini, ne daju nikome da prilazi, oni sami kao da sam ja Nina majka. Prigrnuli me za ruke, oni svi, i izneli me tamo na saonice, dokle je bilo snega, oni su išli na saonice, odakle nema snega, prebacili me u kombili, šta je, bilo je noć. I ovde su me dovezli i predali kao da su me ovde dočekali, ne znam, da sam ja neki viš, ne znam šta. Sad sam dobro. Trenutak nepažnje na snegu uzrok je i povrede skočnog zgloba Novice Živića iz Bele Palanke, koja je, kaže, sanirana na vreme zahvaljujući brzoj reakciji lekara Pirotske bolnice. Sneg je odmeknuo, nisam dovoljno ni primetio. Otkliznuo sam se na ravno mesto, ravno je dvorište i osjetio sam odmah prelom noge u stopalu i pozvali smo tu komšije, došli su kolima i došli smo u Pirotu u bolnici. Sada ste dobro? Sada smo dobro, operisano sam pre neki dan i čekamo da otpusnu listu da idemo kući. Na odeljenju ortopedije kažu da je situacija uobičajena za ovo doba godine. Platnih pregleda ima 50-ak, to su uglavnom završavaju one intervencije, repozicije i gde se pacijenti vraćaju na kućno lečenje. Osjeća se mali veći priliv pacijenata za hirurško lečenje. Najčešće se radi o skočnim zglobovima, prelomima kuka i prelomima ramena i podlaktica. Trenutno imamo 23 pacijenata na odeljenju. Operacijama sala radi svakodnevno, znači po 2-3 pacijenata. Nemamo zastoja u radu. Među medicinskim osobljem koje radi na ovom odeljenju je petoro specijalista ortopedije.